Pre mnogo godina, dok na nebu nije bilo sunca i meseca, već samo zvezda, bila jedna majka koja je sa svoje dvoje dece živela u jednoj kućici u planinama. Dečak se zvao Haesik, a devojčica Dalsun. Jednog dana njihova majka pođe dole u selo da proda pirinčane kolače, kad se odjednom pred njom stvori gladni tigar iza urla. Ili ćeš mi hranu dati, ili ću tebe progutati! Žena mu bez oklevanja baci jedan kolač iz korpe, a tigar ga zgrabi i ode. Sirota žena pođe dalje, no nije daleko odmakla kad tigar ponovo iskoči pred nju. Kolače mi svoje daj, ili je tvom životu kraj! Drhteći od straha, žena mu baci još 2 kolača, koji su bili tako ukusni da se tigar ponovo vratio i zatražio najprije još 3 kolača, pa 4. Zver se uporno vraćala i tražila još kolača i žena naposletku vide da joj u korpe nije ostao više ni jedan. Molim te, nemoj me pojesti, kod kuće me čeka 2 dece. Stade ona do ga prekljenje. O, baš fino, pomisli tigar, obradovavši se što će i sve 3 pojesti. Na to se baci na ženu i proguta je u jednom zalogaju, pa obuče njenu odeću i nastavi dalje putem. Kad je stigao do kućice, on pokuca na vrata i reče: "Pustite me, dečice, to sam ja, vaša mama." Dalsun taman pođe da otvori vrata, ali brat je zaustavi. "To ne zvuči kao glas naše majke." Potom se obrati tigru. "Dokaži nam da si stvarno naša majka." Zver na to umaza šapu brašnom sa dna korpe i protor je kroz vrata. Videvši kako je bela, deca pomisliše da je to stvarno njihova majka i otvoriše vrata. Zamislite samo kako su se prepala kad su pred sobom ugledala krvoločnog tigra, a ne majku. Haesik i Dalsun brisnuše i dadoše u beg, a tigar za njima. Deca pobegoše u baštu i popeša se na drvo, a tigar tada dohvati sekiru i stade da nasete. Sirota teca nisu imala kud. Dalsun u očaju pogleda u nebo i poče da se voli. "O, bogovi silni, čujte naše glase, bacite nam muže da nas ono spase. Ako su nam srca čista, neka bude jako, a ako li nisu, neka pukne lako." Istog časa s neba se spusti uže, debelo i jako, i deca se uhvatiše za njega i popeše se uz uže pre na nebo. Ostavši praznih šaka, tigar povika: "Hoću i ja uže." Na to se još jedno uže spusti s neba, no tanko i izgrsano. Tigar stade da se vera uz njega ne bi li dohvatio decu, no kad se je popeo visoko, uže puče i on se struvali na zemlju i nastrada. Haesik i Dalsun osedoše gore na nebu i pretvoriše se u sunce, mesec. I dan danas sijaju na nebu i gledaju na nas.